Rekao sam na početku da sam dugo u medijima. 45 profesionalnih godina. Možda će nekada neko da napiše nešto. Rekao 2006. smo počeli. 2012. portal. Ja slabo pamtim te neke detalje, mene više život interesuje. Ima oko mene mojih i u porodici ovde koji više pamti ili zapisuju. Ja ne, ja gledam napred. Ne znam kada je počelo, ali znam da smo jedne godine dobili za radio 40.000, mada su nam pre toga rekli, ne možeš da konkurišeš, tada je još, ja sam ga zvao gradski kauboj, ovaj direktor fonda bio i rekao ne može, godinu dana mora da prođe. Dobili smo jednom 40, pa jednom 80 i tako dalje. Naš radio su jedno vreme zvali romski radio, jer smo, zahvaljujući Radovanu Vaskoviću, krenuli da pričamo, pišemo i govorimo o Romima. Napravili smo brojne projekte i kada je ministarstvo počelo da raspisuje konkurse, Ani Pres je bio poznat po projektima o Romima. Posle Radovana došla je Jelena Nešić, njena ćerka, Žikica, i oni su prosto u našem radiju videli svoju drugu kuću. Ovo nisam slučajno rekao. Mediji su dobili pare kako su dobili. Od članova komisije kakvi jesu. Meni je Veran Matić zvao Radomana Irića, sve ću da vam kažem, javio u drugom pokušaju, ej, dobili ste 2.900.000. Šok. Ja sam napisao mail Vladanu Vasiću u petak, objavit ću ga danas, u kojem sam tražio, vrati mi Vladane 3.000.000 za radio, nas radio košta preko 2.000.000 i nešto, samo troškovi. Ono kako će da deliš za portal, znam, nivelisat ćeš sa Pirotskim vestima. Od 2000. godine kada smo dobili tri, radio je bio žrtva. Smanjivali su na 1.500.000, 1.400.000, 1.200.000 da bi ovoga puta došli do nule. Radio, jedini radio u Pirotu, jedini radio u ovom regionu, radio po kojem su se Romi prepoznavali, a kasnije i portal, jer smo, kada smo počeli da pišemo projekte i za portal, gore u ministarstvu ocenjivani kao jedan od medija koji radi projekte koji su kvalitetni. Vladan Vasić nije mogao da udari na portal, jer bi morao da udari i na Pirotske vesti, ali je udario na radio. Radoman Irić, Miodrag Miljković i Dragan Pejšić portalu našem dali su 97 bodova. 100 je dobila televizija Pirot, 100 PIK kanal, 99 Bela Mi, 97 Ani Pres, portal, Pina NC, Pirotske vesti, 92, Sloboda 92 i tako dalje i tako dalje. Poslednji je od naših Stefan Ćirić, koji je dobio da bi imali kriterijum 64. Verovali ili ne, ova trojica junaka dali su našem portalu 47 poena. Juče je bio Svetski dan Roma. Ivana Stojanov i ja smo u centru Beograda, u Domu omladine, radili spektakularno veče povodom Svetskog dana Roma. Pokojni Vita Mihajlović je bio predsednik Nacionalnog saveta.
bili su ambasadori mnogih zemalja, bili su članovi vlade. Svi su nam zahvalili, jer je Vita Mihajlović i pred toga na onoj našoj akciji Ljudi za novo vreme dobio nagradu i rekao: Paune, hoću ovo što si napravio u Pirotu da mi napraviš u Beogradu. I tako smo mi, Romski radio i Romski portal, pali na romskom projektu koji je izuzetan. Ja sam jutro se razgovarao za kraj. Jutro sam razgovarao sa gospođom iz ministarstva. Rekla mi je da tražim obrazloženje. Verovali ili ne, prvi put od kako pratimo portal, na portalu, odnosno na sajtu gde su objavljeni ovi izveštaji, nema obrazloženja članova žirija. Ima samo onih uvodnih reči koje su pisali autori projekata. I za kraj, nešto što ću tek istražiti do kraja. Ja sam na putu da otkrijem organizovanu medijsku kriminalnu grupu koja se bavi radom u komisijama i kojoj podršku daju gradonačelnici. Ali o tome drugom prilikom.